Prvo je bio jako mlad, ti si imao 21 godinu kada ste snimali prvi album, delalo ceo taj uspeh, ono, sve jugoslovenska popularnost, vi ste odmah prodali 100.000 ploča turneja i onda se desi ona afera Crko Maršal. Da vidi, ja sam se gadio toga, ali mi je udarilo u glavu. Pa ne mogu da reći da me prija, ali meni je to bilo mučno, ja nisam bio čovjek koji je onaj, koji voli da bude popularan, naravno ne na taj način. Ali mi je udarilo u glavu jer me to toliko osokolilo da sam ja počeo da na našim koncertima na kojima se skupljalo toliki broj ljudi, počinjem da izvodim neke političke manifeste koji su, moram priznati, onaj, mogu da me koštaju glave, kao što je ta zajebancija s Maršalom. Jednostavno, naš koncert nije bio taj, mi smo trebali da ostanemo garažni bend, i kao garažni bend da odsviramo tu jednu ploču i da kažemo sve ono što mislimo o društvu oko nas, a kasnije da nastavimo svak svoje studije. Nažalost, nije ili na sreću, jel je sreća, jel nesreća, onaj, ispalo je drugačije. Nisam ja imao, kako da kažem, imao sam zaista otpor prema tome i moram da vam priznam i danas imam otpor, ali sam onako oguglao. Otpor prema tim svim kamere, slikanje, televizijske emisije, priče, modne revije, svi te slikaju. To, meni se to gadi, ali moram. Danas znam da moram, onda još i nisam morao, jer sam bio lud. Ali sad je, tako da mi je, ta popularnost je dvostruko djelovala na mene. Znači, s jedne strane mi je bila muka od nje, a s druge strane, očigledno da sam potpuno pomjerio s pameću.